Ne diraj mi dijete! Šta to bi, tata? Kakva je to galama? Ma ništa, sine, sa mamom sa Sekom rješavam globalni problem rasizma. Šta želiš? Pa donesi mi 5 piva. Kad nestane, dones drugi. Utapam u tugu u piću, jel slobodno? Nisam rekao da je slobodno. Ali kad si već sjela. A da mi malo prošetamo, šta kažeš? Plati pa da idemo. Ajde. Sad je vrijeme da idemo. Šta bi od onako finog momka? Odlazi od mene. Pusti me. Svi ste vi krivi što se Nada mene ostavila. Ti, znao sam si čubre, da nemaš karaktera. Tri mjeseca trčkaram za tobom, a ti upuno sa onom cigančurom. Nada, kako je u novom razredu? Imaš li problema? Dobro, ali voljela bi da se vratim u svoj stari razred. Kako god, ipak bi voljela. Nemoj ni da razmišljaš. Ti se ne vraćaš u taj razred. Znam ja dobro što ti da se vratiš u taj razred, ali jok! Jeste, šta radite? Šta ima novo u našem razredu? Ništa novo, osim što imamo više problema od kako si otišla. Semir nikakav, nit s kim govori, nit razgovara. Samo šuti, ne izgleda uopšte dobro. Hajde s nama da malo prošetamo. Mati, mogu malo s drugarcama u šetnju? Hajte, ali nemoj samo dugo. Hajmo.
Viđa li ga neko? Kako je? Viđamo, samo nije ništa bolje ne izgleda od tebe. Malo, pa dođe s flasterom na glavi. Nit koga gleda, nit s kim razgovara. Znaš se, Nada, mene je pravo strah za vas dvoje. Drugarice ste mi jedine u školi, pa vama mogu i reći. Razumom više ne vladam. Srcem se cijepa i samom pomisli na Semira. Drage druge, poludjeću, sama ne znam šta da radim. Senada, budi pametna, sve će proći. Vidi na šta ličiš. Svakim danom si sve bljeđa i bljeđa. Bez njega sam ko stablo bez lišća, ko ruža bez pupoljka. Ako ne budem njegova, meni života nema. Sve bi bilo dobro, ali njegov me neće. Odbacuju me kod taracu. Hoćeš li da mi razgovaramo sa njim? Nemojte, druge moje, ništa mu ne govorite. Ne otežavajte mu život s porodicom. Gdje si, golupčiću? Sinoć si ti pokazala svoje pravo lice. Neću više da te vidim u svojoj blizini. Inače zaborav da si žensko. Senada, zašto? Što bježiš od mene? Pa što sam to uradio? Malo je falilo da upadnem. Sva drhtim. Cure, ja se moram naći s njim. Više dana ne mogu bez njega. Šta ti je, Senada? Sigurno je od umora, a i ne jedem u zadnje vrijeme. Za mjesec dana je matura, a ti izgledaš sve slabije, a bit ćeš učenica generacije. Kakav učenik generacije? Pa vi zaboravljate jednu malu sitnicu. A to je da sam ja ciganka i da mi nikad neće dozvoliti. Ma batali to, nema toga u našoj školi, pa najbolja si. To što si Romkinja daje ti pravo da imaš ista prava kao i drugi. Vidjet ćete vi da sam ja u pravu. Kad smo kod toga, šta ćeš upisat? Koji fakultet? Ništa, čim završim gimnaziju, moji me udaju. Kakva udaja? Ti si moja i nastavit ćeš školovanje. Nikad, ja pripadam drugom. Zar nisam ja odvratna ciganka? Udaću se tebi u inat. Šta to reće, draga Senada? Ne možeš bez njega tako pričaš. Boga mi Boga, ako znam ko koga voza. Guzlo, odavamo! Slušaj, nemoj da šta fali kad mi dođemo. Idem po svoju mladu. Senada će večeras biti moja. Gazdu, kako ćeš dovest mladu, ona ni školu nije završila mala. Dođi ovo. To nije tvoja briga. Majku ti jebem cigansku. A sad skupi cigane za svatove. Uzmi 3 kombija, okite ih i dovedite pred kafanu. Izvini, Gazdu. Poštovani kolege, danas treba da odlučimo ko će biti učenik generacije. Ne znam šta se treba odlučivati, to se zna. Senada je najbolja učenica i njoj pripada titula učenika generacije. Evo, neka potvrdi Nea. Kod nje su podaci da ima sve 5. Profesor Čanel je u pravu, Senada to zaslužuje. Ja se slažem, Senada je kod mene odlična učenica. Ako tu ciganku proglasite učenikom generacije, ja dajem ostavku. Dobro, Neira, šta ti sad hoćeš? Dokazala je pred komisijom da zna jezik kao i ti. Svako ima pravo na svoje mišljenje.
Ali neću dozvoliti da se u mojoj školi dešavaju ovakve stvari. Svako ima pravo, prema pravilniku, da predloži učenika. Ja predlažem Meiru ili Adema i oni su dobri đaci. Kolega Ekreme, to ti izabrao učenike od moćnih baba. Kako možeš predložiti učenike koji imaju i dvojke? Čini mi se da je interes u pitanju. Ili je možda u pitanju što je Senada Romkinja? Debelo ste me razočarali, kolega Ekreme. Ako ne Senadu, onda predlažem Semira koji također ima sve pece. Pa taj momak je došao tek prije 3 mjeseca. Ko zna kakve ocjene prije imao? Kolega, nećemo se nadmudrivati. Poznato je da je moj razred najbolji, a vaši ljubomori nema mjesta. Odluku moramo donijeti za 2 dana. A sad da pređemo na tačku dnevnog reda. Kako sve organizovati za proslavu mature? Gazdo, dovuko sam kombi pred kafanu, neće niko da ide u svatove, jedeš ga. Majku i njihovu. Ja njih ljebom, oni mene kamenom. Neće moći tako. Iće pa makar i vezali. Daj, bare Cicio. Marš na cestu, prosim. Kuda? Kako kuda? Pa u kuću. Došao sam po Senadu, svatovi, kako smo se dogovorili. Ma kakvi svatovi? Da, buleće, da. Pare su vraćene. Ne dam dijete. Samo kroću moju avliju, ubiđu te. Da, buleće, da. Puh! Ako se neko pomeri još jedan korak, popiće metak. Marš iz moje avlije, inače zvaću miliciju. Bravo, Abide, mudri. Nemoj da ja to sređujem. Gledam ja naše Senadi. Zio, šta ti bi Zio? Šta bi? Šta ti bi kod te odu, dragi Zio? A gdje onda ga razbijem? Hajde, dragi Zio. Čekaj, majmune jedan, sad ćeš ti da zaplatiš. Da, buleće, da. Da, Bog da, crko. Večeras ćemo Senadu sačekat pred školom i oteti. Pa neće se oni sa mnom zajebavati. Ako neće biti moja, neće ničija. De, Abde, popij kafu, jednu ljutu, da se malo smiriš. Nek smo i ovo riješili. Daj Bože da se ovo riješi. Neće ovo lako odustati. Cure, evo ga. Šta ću sad, majko moja? Nemojte me ostavljati, molim vas. Ja te više ne puštam. Bez tebe ni u razred više ne ulazim. Ne mogu bez tebe. Volim te više od samog sebe. Volim te više od mjesečnje i od sunčevog sjaja. Senada, ljubavi, šta ti je? Kaži mi šta ti je? Ma nije mi ništa, srećo. To je od dragosti.
Za tebe je ciganka, seljačno. Mati će poludjet kad čuje da je opet s ovom cigančarom. Gdje ćeš, Fazle? Zar nećeš da jedeš? Tek si došao s posla. Ma nisam gladan, gdje ćeš kad se vrati? Što vas je tu tako danas malo? Ovo je razred, 80% djevojaka. Gdje su ostali? Profesore, mojne mi toga, pa zadnji je dan danas. Cure s momcima, malo da se odmorimo i mi. Što me nije iznenadilo da vas vidim zajedno? Drago mi je što se vratila Senada. Proglašeni smo najboljim razredom, sa najboljim prosjekom, a donijeta je odluka o učeniku generacije. I učenik generacije je iz našeg razreda. Mora da sam ja. Bila su 3 kandidata, a samo jedan učenik imao sve petce, a to je naša Senada. Čestitam, ljubav moja. Dokle smo došli da nam ciganka bude učenik generacije. Svaka vam čast. Trebalo bi da te je stid, Amilo. Bar tebi ne bi trebalo da smeta, jer si veoma loš đak. Ako ti ja ne dam dvojku, padaš na godinu. Zato me poštedi svojih komentara. Nemojte, profesore, dajte dvojku. Shvatit će da griješi i da smo i mi Romi ljudi i da imamo svoje mjesto u društvu. U redu se nada. Slažu se ostali. Pa može, dajte. Može, dajte. Maturska šetnja kroz grad će biti 3. juna. I hoću da budete svi skockani i najbolji. Matursku veće istog dana. U hotelu u 20 sati. Imam još jedno iznenađenje. A odnosi se za Senadu. Senada je dobila stipendiju za dalje školovanje od Fondacije Obrazovanje za mir Jovana Divjaka. Čestitam Senada. Prolazio sam pa sam čuo neki aplauz. Rekoh da vidim šta se to slavi. Razred čestita Senadi uspjeh. Ako tako i treba. Zato postoji škole, a Boga mi i direktori. Samo nastavite. Hajmo sjest u park, ne smijem dugo. Hajde, ja što pravi do kuće. Hoću da upoznam tvoje roditelje. Ja sam tebi mali nešto rekao. Rekao sam ti da se držiš dalje od Senade i da se ne miješaš među nas cigane. Ni ti ko drugi na ovom svijetu mi to ne može zabraniti. Naša je ljubav jača od mermera. Nemoj reći oči u ti tvoji. Ne diraj ga, nije on ništa kriv. Samo njega ne diraj, evo ja ću poći s tobom. Šta ti je Senada? Ne ideš ti nigdje. Životom ću te braniti. Moja me mati danas s puškom iz avlije otjerala. Pa ćeš ti sad sa mnom mojoj kući. Nikud ja ne idem, ne daj me Semire. Bježi Senada, bježi!
Včera ću ti pokazat čija Mara crnu lunu prede. Dokle ću ja vas vaditi izgovana glupišća? Ajde, ustanite, zanosite kišu. Tata, otkud ti? Kako to da se biješ? Ovo je moja djevojka Senada. Drago mi je što sam upoznao djevojku do koje moj sin niti jede niti sna imao. Pa je toliko od cura, on je našao neku cigančuru. Molim te, lijepo. Takvi lijepih, i ja drugarica imam, on tamo snapu. Bože, sačuvaj. A neka, sve će se saznati, neka. Ma šta pričaš? Pa reci da i mi čujemo. Ako je to zbog one ciganke, ako je moj sin voli, meni ne smeta. A tebi preporučujem, ako te samo čujem da još jednom kažeš neku ružnu reč protiv Senade, drži se dobro. Do prije 3 mjeseca nisi htjela da čuješ za nju, šta je sad to? To je moja žena, hajdemo. A ti mala ako ne požuriš pješaka za nama. Čekajte mene. Vrat se, zaboravila se zaključaš kuću. Jest vam fazon. Izvin, zaboravila sam ti reći, moram sve do Šnajderci. Znaš onu Rašidu, moram haljnu da uzmem. Abde, jel ono momak naše Senade? Ah, lijepa momka. Naša je Senada lijepa, ljubi je majka. Jeste, Hatidža. Neka im Bog podari zdravlje. Eno moji, a gdje su tvoji? Možda neće doći zbog mene. Pa doći će, ne brini. Pa gdje su tu su? Eno ih. Ja sam Fazil, Semir otac. Ja sam Abid, otac Senadi. Ovo je moja jača polovica, supruga